Dobrodošli. Pozdrav ljudi, dobrodošli u našu novu epizodu Minecrafta. Danas ćemo snimati Lucky Block Challenge. Imamo i našeg novog saradnika, to jest kolegu. FB je njegovo umjetničko ime. FB. Možda znate tu stranicu na YouTube-u, zove se Fireblast. Moja, subujte ga, veoma je dobar. Samo što još nisam počeo da izbacujem snimke. I kao što vidite ovdje ima tačno 30 Lucky blokova, nas je trojica. I prvi će da snima naš novi kolega i evo on preduzima stvar. Pa, hajde da počnemo. Halte di klape. I prvo smo dobili čitav set od kamena. Kamenice. Krećemo dalje. Dobili smo oklop i to dijamantski, ali mi već imamo jedan. To smo greškom stavili. Hajde krenemo dalje. Dobili smo 2 šargarepe koje nam ništa ne trebaju trenutno. I još 2 ljudi, mi smo bogati šargarepama. Minfuc. Sad ćemo da koristimo mač, ali me... Da li si 5 uradio Lucky blokova? Ljudi! On je malo početnik je, pa vidite, malo slabije igra, ali vremenom sazriće. Hvala na podršci. To, 2 muve jednim udarcem, pa ovo je sjajno, ljudi. I hajde da krenemo dalje. Mislim da više nema... Joj. Dobro, inače... Hajde da krenemo dalje. I dobili smo... Da li je ovo... Novi set od metala. Krećemo dalje. Joj, opet zombi! Beži! Vreme je da se pojedu šargarepice. Konačno one nešto da nam koriste. I hajde da vidimo. Kažem se... samo da nam ne dođu kriperi, to bi bio užas. Hajde da krenemo, da nastavimo. Gdje smo stali? Beži TNT! Dobro, ništa strašno. I sada kreće moj drugi kolega. Hvala, bye! Sad ja preduzimam, mene svi već znaju. Upoznali smo se u ranije epizodama i dobili smo set od kamena. Nastavljamo dalje. Dobili smo dijamante, jedno zlato i polugu od metala. Uzimamo, dobili smo kameni set. I opet kameni set. Sada smo dobili oklop, mi već imamo tako da nam neće trebati. Sponzori ove emisije su Bidaman Fireblast. Nastavljamo dalje. Dobili smo 3 emeralda. Creeperi! Beži. Ne može mi niko ništa. Ne možeš mi ništa, creepy. Ostalo mi je još 2. I onda preduzima sada moj kolega. Pozdrav ljudi, dobrodošli. Sada ću ja malo... promijenit ću kontrole, zato ja sam ljevak, možda od vas neki znaju. I ovako, počinjemo sada. Prvi Lucky Block, dobili smo neke
kožne stvari, ali to je totalno nebitno. Drugi laki blok. Ljudi, nemamo mjesta, moramo da u čest ostavimo ove stvari nepotrebne. I poslije ćemo uzeti one bitne stvari. Evo ovako. Ne trebamo ništa, zato što već imamo dobar oklop. Pa, ovo trulo meso, možda da vas neki znaju, to ne valja, može da vas ubije. Ako više pojedete. Jer je otrovno Da. i uvijek vam je muka od njega. Nešto me napada. Šta je ovo? Pa to je pauk. Nemoguće. Bauk. Evo tu su moje stvari. Iz prošlog laki bloka. I da aktiviramo dan. Ipak je bolje da nas ovi zombiji sad ne ubijaju. Mislim da sam u pravu. To jest creeperi, paukovi i... Tako je. I ostala stvorenja. Hajde da nastavimo. Sad, novi laki blok. Otvaramo ga. Odlično, ljudi. Ne, šta je ovo? Ovo je neki bug, ljudi. Moj kolega je trenutno zauzet, mora do WC brzo, uskoro će se brzo vratiti, ja ću da nastavim umjesto njega. Evo moj kolega drugi će, evo vratio se iz WC, tako da on može da nastavi, ali evo on će preduzeti i moj, tačnije drugi kolega, pošto sada ne može, i nastavite. Hvala kolega, sad krećemo. Krećemo sa laki blokovima. I dobili smo čitav set kožnog oklopa. Ljudi, dobili smo izgleda još laki blokova, ali su se izgleda malo sakrili. I izgleda ništa nismo dobili. Ljudi, ja sam se vratio, ali malo pozitivnog smijanja nije toliko loše. Ljudi, napao me skeleton. Pa se smijao sreći. I hajde da nastavimo. Vidi klape. Creeper! Sada ima da ga killnemo. Tačnije, to znači srpskom ubijeno. Hvala kolega što ste objasnili, ali nisu oni toliko glupi da ne razumeju. Evo ja ću sad da preuzmem da nastavim to, pošto sam se vratio. Molim vas kolega, dopustite mi... Neka završi slobodno. Slobodno, nema problema. Biće još jedna epizoda lakog bloka koju ćete Laki vi bloka. snimati. Creeper! Ljudi, da nema creepera ovdje uopšte ne bi bilo interesantno. Jer oni pucaju na sve strane, a to je veoma... Interesantno bih htio da kaže. Hajde da nastavimo. Bežite zombi! Ćemo se okrenemo da ih ubijemo, a? Kill. Ja se ubijem i gotov si. Trulo meso i bačim ga. Dobili smo 4 emeralda. Hajmo da ostavimo stvari, pošto nam je čest pun. To jest... Inventor. Šta? Inventory. Skladište nam je puno, znači da vratimo. Kao što smo rekli, kolega naš. Hajde da nastavimo. I dobili smo još repa. Dobili smo kamene stvari, kamene alate, koji nisu nam nešto dobri. Dobili smo još kamenih. I vidite, zadnji najgori laki blok ikad.
I kao što vidite, mi smo pobedili. I hajde da iskoristimo ove vatromete koje smo pokupili. To je malo iznenađenje za vas. To je taj Lucky Block kućira. I kao što vidite, Ba!